Jedan ovakav voz će u subotu dovesti pristalice Srpske napredne stranke u prestonicu. Biće ih na hiljade, kaže lider stranke koja organizuje miting u centru Beograda. Prethodno su Železnice Srbije otkazale vanredni voz iz Novog Sada, koji je SNS pre mesec dana zakupila za prevoz svojih simpatizera, zbog, kako je rečeno, niskih temperatura. U međuvremenu nađeno je rešenje. Grad Beograd će Železnici ustupiti jednu od garnitura BG voza. Ipak Tomislav Nikolić to ne tumači kao gest gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa opoziciji. Pa šta sad je Đilas čuo da su oni nama otkazali kompozicije prošto u novinama, pa kaže ujem ja voz. Pa to je sve dogovor u okviru Demokratske stranke. Ali to sad... Da oni ne daju, a Đilas kao daje. Tako je. I šta je? Pa pripreme. Za šta? Pripreme u Demokratskoj stranci za smene. Pa vi primećete koliko se favorizuju neki ljudi u Demokratskoj stranci. Bez obzira na to što pojedini političari iz vlasti priželjkuju da se nešto u subotu desi, Nikolić kaže da njegovoj stranci sukob nije cilj. Ja samo garantujem da niko od ljudi koje smo mi pozvali na skup i koji dolaze ili organizovano ili neorganizovano, ne samo da ne želi, nego će učiniti sve da se spreči bilo kakav pokušaj da se skup izrodi, da se pretvori nešto što mi nismo hteli, a on ne može ni da se izrodi ako se nas 50, 70, 100 hiljada koji smo došli na poziv da iskažemo nezadovoljstvo, sklonimo s tog skupa. Nikolić je ponovio zahtev za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora u roku od 2 meseca, ali smatra da će se promene u Srbiji osjećati već sledeće nedelje. Posle subote sve će biti mnogo jasnije. Šta će se u ponedeljak ujutru promeniti? Će Tadić u kabinetu da kaže evo raspisujemo izbore ili nećemo prodati Telekom? Ja mislim da u ponedeljak neće smeti da dođe na posao. Koliku će snagu da vidi ljudi koji su protiv njega. I kako su dobro organizovani, da ne žele ni kamen da bace, traže samo izbore. Između 50 i 100 hiljada ljudi će prema proceni Nikolića biti prisutno na protestu, a više od 1000 pripadnika obezbeđenja i mnogo policije će obezbeđivati skup koji će, kako tvrdi Nikolić, biti masovniji od 5. oktobra.